Tradicija koja je bila prekinuta više od jedne decenije ponovo je oživela. Plato ispred zgrade mesne zajednice Grabovac bio je pun meštana, njihovih komšija iz susednih sela i gostiju iz Obrenovca. Svi oni okupili su se na gospodinskim danima. Zadnjih 15 godina taj gospodinski lašar je jenjavao, sve manje i manje bilo da je došlo, da nema ništa, a to je bila jedna tradicija Grabovca, da je taj gospodinski vašar nekad je bilo po 15 šatora, da je bilo estradnih umetnika, da je to stočni pijac na 28. na gospodinu, tako da je to sve bilo zamrlo, pa savet mesne zajednice Grabovca, kako su ove godine, došao na ideju da to oživimo, ako može, a ja vidim da može. Tokom gospodinskih dana koji se održavaju 27. i 28. avgusta, pripremljen je program u kom su učestvovala kulturno-umetnička društva iz Velikog Polja i Skele, odigran je fudbalski turnir i prijateljska utakmica između Grabovačkog Poleta i Jedinstva iz Drena. Ovom prilikom i prvaci koji će od septembra pohađati osnovnu školu Grabovac dobili su poklone. Mi prvo smo rešili da neke simbolične poklone dodelimo našim prvačićima koji kreću u prvi razred i ujedno da iskoristim priliku da im čestitam polazak u školu i da i budu prvo sreće da imaju, a i drugo da budu lepe ocene da imaju i tako. Neki od starijih meštana dobro se sećaju kako su nekada izgledali vašari u ovom selu. Među njima i Živote Ilić koji kaže da je ovaj vašar, pored Obrenovačkog, bio jedan od najvećih u našoj opštini. Na dan vašara je jutro bio takozvani stočni pijac. Dogođena je iz okolnih sela sva stoka i otkup je bio. A preko dan popodne je narodni vašar i uveče uoči vašara. Šatora je bilo nekoliko, prostor je oko doma ovde korišćen, ima ovamo manastirska zemlja, uvek je parcele i sa leve i desne strane puta za donji kraj, pa je uvek jedna bila sa strništem, a jedna sa kukuruzom, onda gde je strnište, tu je bio stočni vašar, a narodni ovde na ovom platovu i oko doma je bio. Niz ovu ulicu i ovu za donji kraj, tu su bivale tezge, sa robom raznom, ima vidim i večeras, nadam se da će ujutru osvanuti još sigurno bar tezgi i da će to oživeti i da će biti posećenije. Dok su odrasli uživali u muzici i pripremljenom gulašu i roštilju, deca su mogla da kupe igračke kojih je bilo na postavljenim tezgama, a iako nije bilo ringišpila, dovoljno zabave bilo je i na ovoj trambolini. Baš nas raduje što je sad tako i što se sve to obnovilo, što su naši uspeli da povrate rado, što kažu i deci, i nama, i svima. Izgleda mi sjajno, bilo bi bolje kad bi bilo još nešto. Sviđa nam se ideja. A kad kažeš to nešto, na šta misliš konkretno? Pa ne znam, neke teske, tako nešto. Za devojčice nešto da kupujemo. Mislili smo da će biti lepo i lepo je. Mi smo se tek doselili, tako da prva godina kako ovo doživljavamo i eto tako. Ali lepo u svakom slučaju. Ja sam iznenađena prvo jer nisam znala da se to ponovo. Ja sam inače iz Grabovca, udala sam se na Ušće. Danas, večera sam ovde, iznenađena sam prosto jer kad sam bila malo, bili su ovakvi vašari, znate. Prvi put smo mi ovde, ja dolazim čak iz Nemačke ovde, prvi put. Zaista da vidim, ovdje će biti interesantno. Nešto najzanimljivije i najlepše, da se vrati ono kao staro vreme što je bilo. Ja sam bio klinac. Kada je ovde nešto bilo? Zadnjih godina nema ništa. Znači, mnogo je lepo. A da bi jedna ovakva manifestacija ponovo zaživela, neophodna je bila pomoć i gradske opštine Obrenovac. Mi smo servis građana i uvek smo na usluzi svima koji od nas to zatraže. Ja sam jako srećan u suštini što se ovakve manifestacije održavaju i svako selo treba da vrati i da čuva tu svoju tradiciju. To je recept kako će naše građanstvo da ostaje ovde, da nam sela ne umiru kao što se po Srbiji dešava. Ovaj savet je meni specijalno prirastao za srce zato što je pokazao kako se sa entuzijazmom i sa slogom može napraviti puno toga. Znači, laž je da je uvek novac u pitanju. Evo, ovo je napravljeno sa vrlo malo para i sami ste svedoci kako to fantastično funkcioniše. Šareno je, ima puno dece, lepo je, veselo i mi ćemo ovde večeras biti kao opštinsko rukovodstvo svi da im i na takav način damo podršku.
Grabovac je prva mesna zajednica koja je načinila korak ka vraćanju tradiciji i onome po čemu je ovo selo bilo poznato decenijama unazad. Broj posetilaca govori da je ovo bio pravi potez.